Evo ga. Ha. Seo je malo pre. Seo sam. Jesi izvadio praškove? Jeli, Švabo? Jesi izvadio praškove iz džepova? Jas? Seo je u vodu. Seo. Evo, Grujo. Ajde, Žili. Ajde. Šta Švab neće pio? Pa sad je tek popio, vani ga. Treba nam trezonu vodi. A nije dosta, ali dobro, ajde. Pa sad ću kako ću izaći. Grujo, uhvatimo drvo. Evo ja bos. Pruži mu drvo. Aha, čak Daj mi drvo. Pruži mu drvo samo i gotovo. Puni drvo ovamo. Ej, nemoj čizma da ti ostane u mulju. Pa je sad bos izađe. O moj gdje? O moj gdje? Dosta. Ajde napolje. Ej, zemlju. Ali imam ću pizdariju tu kad budemo vadili napad. Pa znam, jebika. Dosta. Da, ima neka papelj maramica, znaš. Ima tamo salveta. A, sam seo, gaći mi mokre. E, izuj se tu, popni se gore i streci čizmu. Ajde.